Pozdrav ljudi, evo ga još jedan vikend i još jedna kafica. Ovog vikenda bih htjela da podelim sa vama nešto što je jako često pitanje bilo na početku kada sam tek otvorila Instagram nalog, gdje su zapravo najčešće devojke postavljale tako ta pitanja kako da vrate bivše momke, odnosno kako ona se ponaša da bi sad taj njen bivši momak htio ponovo da bude sa njom. Prvo ovako, tu se pre svega naravno radi o neprihvatanju. Ono prvo što treba da naučite jeste da treba da prihvatite da u ovoj fizičkoj realnosti svi odnosi imaju svoj kraj. Na kraju krajeva i odnosi sa roditeljima imaju svoj kraj, odnosi sa decom imaju svoj kraj, dakle oni će se ili prekinuti nekim iz nekog razloga ili će se prekinuti smrću. Dakle, jako važna stvar, a ovo može stvarno promijeniti život ako shvatite, jeste da svaki odnos ima svoj kraj i da je to normalno. Prosto to je tako. I kada to prihvatite, onda ćete jednostavno rastvoriti sve probleme koji se tiču međuljudskih odnosa. Dakle, ako prihvatimo na početku da svaki odnos ima kraj, tako isto i, ok, bili ste zajedno sa nekim godinu dana, 3 mjeseca, 5 godina, 20 godina i tom odnosu je jednostavno došao kraj. I to je ok. Osim ako ne verujete u bajke i mislite da je nešto do kraja života. Ne mislim, nemojte pogrešno da me razumete, ja ne mislim da ne postoji ljubav koja je do kraja života, ali vi ne trebate, to jest mi ne trebamo se bavimo time. Mi ne možemo da znamo koliko ćemo mi u ovom životu biti sa nekim. Bili su srećni do kraja života, verovatno postoje parovi koji jednostavno će biti srećni do kraja života, ali velika većina parova neće biti srećna do kraja života. Opet, s druge strane, postoje dakle dvije suprotnosti, ali mi se ne bavimo time. Zato, zašto? Zato što jednostavno mi ne znamo. Kako ja da znam koliko ću ja da budem s nekim? Ono što ja mogu da uradim u tom momentu jeste da gledam kako ću kvalitetno da potrošim vrijeme, potrošim, ajde sad neki loš izraz, ali razumete što hoću da kažem. Znači, kako ću kvalitetno da provedem vrijeme sa tom osobom, bilo da je to 3 mjeseca ili 30 godina. Onog momenta kada počnemo da se razmimoilazimo po našim navikama, željama, po načinu života, po emocijama, po bilo čemu i kada shvatimo da jednostavno naš odnos postaje disfunkcionalan, da mi više nismo srećni, naravno treba preduzmemo neke korake da vidimo da li to može da se prevaziđe. Ukoliko ne može da se prevaziđe, odnos jednostavno je najbolje za obe osobe da se prekine. E sad, jako važna stvar je kad vi imate to uverenje da je neko za ceo život tu, odnosno da ćete biti sa nekim ceo život i kada ta iluzija, pošto to jeste iluzija, kada ta iluzija se rasprši i nestane, vi jako patite. Ali zašto vi patite? Pa samo zato što imate to uverenje, koje mogu da kažem iz bajki. Znači, ono prvo što vas uče dok ste mali jeste to. Kasnije se to nastavlja kroz filmove. I mislim da nama uopšte nije prirodno da postoji negdje u prirodi gdje nas priroda uči da ćemo mi u nekom odnosu biti do kraja života. Zašto je ovo važno da shvatite? Zato što vi kad ovo zaista prihvatite, nećete toliko patiti. Ja ne kažem da vi sada kada raskinete vezu ne treba da patite to. Ne. Naravno, bit će vam teško i to je to, ali jednostavno kada ovo prihvatite, neće biti te drame. I ta tuga, odnosno koju god emociju da osjećate u tom trenutku, će trajati neko vrijeme i prestaće. Dakle, prestaće i vi ćete moći da počnete život, da nastavite, odnosno da ne kažem da počnete iz početka, odnosno da nastavite svoj život. Što se tiče tog nastavka života, ljudi moji, preko 7 milijardi ljudi živi na ovom svetu. Da li vi možete da zamislite koji je to broj ljudi?
Dakle, otvorene su vam granice, možete da putujete, ljudi dolaze u našu zemlju, vi ne znate, evo ne znate sad kad izađete iz grade, kad izađete iz kuće, koga ćete da upoznate. Dakle, molim vas, proširite svoje vidike, gledajte širu sliku. Stvarno je ovaj svet ono igralište gde imate bezbroj mogućnosti, bezbroj mogućnosti. Vi ne znate sve. Ja isto prihvatite ovo, vi ne znate sve mogućnosti. Vi nemate pojma šta će sutra biti. Najbolji su mi oni koji planiraju svoj život kao gde ćeš biti za 5 godina. Otkud znam gde ću biti za 5 godina? Pa ne znaš čoveče gde ćeš biti za 5 dana. Znači, prosto dajte malo, proširite svest. Ovo je posebno važno za ove mlađe, mislim i starije, ali vi mladi, molim vas, gledajte širu sliku. Nije sve tako kako vam izgleda. Nije sve tako kako je predstavljeno u filmovima, serijama, nebitno. Dakle, puno ljudi ima na ovom planeti. Samim tim ima i puno mogućnosti. Samo još jedna stvar. Ovo vam govori žena koja je verovala da su svi muškarci isti. Ja sam verovala da su svi muškarci isti. I evo, to je totalno transformisano danas. Dakle, ne mislim da su svi muškarci isti, ne mislim da su sve žene iste. Svakako da mi imamo, ajde da kažemo, ograničen broj osobina, pa se te osobine pojavljuju kod mnogih ljudi, ali to ne znači da smo mi svi isti. Jako važno takođe je da jedan čovek može prema drugom čoveku da se ponaša na jedan način, a prema trećem čoveku na potpuno suprotan način. Tako da mi ne možemo da kažemo, e, svi su isti, kako znaš da su isti? Ali šta znači to kad kažeš svi su isti? Pa ti si automatski zatvorio vrata za druge ljude koji su različiti. Znači, tebi će samo da dolaze ti isti. A zašto će ti dolaziti? Pa zato što to ti hoćeš. Moraš da shvatiš da si ti kreator toga. Dakle, ako imaš to uverenje da su svi... Ali to i nije uverenje, to je ono više puta ponovljena laž postaje istina. Dakle, vi ste to sami, pretpostavljam, iz mog iskustva znam kako drugi ljudi to, i žene pogotovo, one ponavljaju i ponavljaju i do beskonačnosti ponavljaju da su svi muškarci isti. I onda joj dolaze samo ti isti. Pa kako? Pa ko drugi da ti dođe? Otvori se za drugo, otvori se za različitost. Da se vratimo na temu. Ako ste raskinuli vezu, zašto biste se vraćali ako ste zaista uradili sve one korake i promislili? Zašto biste se vi vraćali kod tog nekog? Pa možda vas baš očekuje predivna ljubav s nekim novim. Razumete? Nemojte živeti od sećanja. Sećanja su završena. Sećanja, to je onaj film koji se stalno vrti. Otpustite sećanja. To vam je Ho'oponopono majka. Dakle, nemojte se vraćati na staro. To da je valjalo, to bi funkcionisalo. Razumete? Pogotovo žene koje trpe nasilje. Dobro, to je sad malo kompleksnija priča, ali ono, dajte iznutra, promenite tu materiju iznutra, energija menja materiju, pričajte nešto drugo, nemojte svaki dan da dođete kod muža i govorite mu, ej, ti si psihopata, ti si ovakav, ti si onakav. Uđite u svoj svet i govorite sledeću rečenicu. Neko negde želi baš mene. Mogu biti srećna sa tim čovekom, sa tom ženom. Dakle, pričajte nešto drugo. Probajte meditaciju. Ona je baš onako dobar alat za te stvari. Baš sam juče pročitala jedan komentar. Žena kaže kako ona pokušava već godinama da meditira i ne postiže neki rezultat. Izvinite, gde ste vi pročitali da postoji rezultat meditacije? Ne postoji rezultat meditacije. Svako, verovatno, od nas 7 milijardi, kada bi svi meditirali, imalo bi 7 milijardi rezultata, odnosno doživljaja. Dakle, ne postoji rezultat meditacije.
Evo, prekide me ovaj program, to izgleda znak da treba da završavam. Dakle, da rezimiramo. Probajte da ne živite od sećanja. Dakle, od tih sećanja koje se stalno ponavljaju. Otpuštajte sećanja. Kako ćete otpustiti sećanja? Imate zilion praksi. Pronađite neku duhovnu praksu koja vam odgovara. Da li će to biti meditacija? Probajte sa disanjem. Probajte sa svesnim disanjem. Imate zaista na YouTube, ukucajte puno tehnika disanja. Disanje pokreće tu ustajalu energiju. Iz mog ličnog iskustva, disanje stvarno pravi razliku. Meditacija, dakle, kao što sam rekla, nema nikakav rezultat ni cilj. Meditacija je to stanje u koje vi ulazite kako biste umirili misli, kako biste se povezali sa vašom unutrašnjim bićem. Nema veze kako se to radi. Shvatate, nema sad ono, ja odradim meditaciju i sad kažeš pa jesi ti uspeo. Ne, kako uspevanje nema, samim tim što si se ti umirio, ti si uspeo, ako već možemo tako da kažemo. Što se tiče bivših partnera, prihvatite da svaki odnos ima kraj. Možda vas iza ćoška čeka fenomenalna osoba s kojom ćete provesti predivno vreme i duhovno i lično i emocionalno i bilo kako ćete rasti. Dakle, proširite svoje vidike. Proširite svoje vidike. Kada patite, naravno, treba da osjećate tugu, nemojte da potiskujete, ali hoću da kažem da kada primenjujete ove duhovne prakse i kada promenite svoje uverenja po tom pitanju, periodi tuge će se smanjiti, odnosno nećete dramatično prihvatati takve situacije u životu i samim tim lakše ćete prolaziti kroz to iskustvo. Super je dan, sija sunce, idem malo napolje se prošetam. Pozdravljam vas i do sledećeg vikend kafice. Ljubim vas.